15. i 16. odlomak. Pitanje pod A. Čemu nas ljiljani u polju mogu poučiti? Pitanje pod B. O kojim pitanjima treba da razmislimo i zašto? U Mateju 6, od 28 do 30 piše: I za odeću, zašto se brinete? Pogledajte ljiljane u polju, kako rastu. Ne muče se niti predu, ali kažem vam da ni Solomon u svojoj slavi nije bio odeven kao jedan od njih. A ako Bog tako odeva poljsko bilje, koje danas jeste, a sutra se baca u peć, neće li još pre odenuti vas, maloverni? Svi mi želimo da imamo lepu garderobu, pogotovo kada idemo u službu propovedanja, na sastanke ili kongrese. Ali zar moramo da se brinemo za to? Isus nam je ponovo skrenuo pažnju na Jehovina dela stvaranja. Ovog puta je rekao: pogledajte ljiljane u polju. Možda je na umu imao prelepo cveće iz porodice ljiljana, poput gladiola, zumbula, irisa ili lala. Nijedan od tih cvetova ne mora da se brine za svoj izgled i za to šta će obući. Pa ipak, toliko su lepi da ni Solomon u svojoj slavi nije bio odeven kao jedan od njih. Zato nemojmo promašiti smisao Isusovih reči. Ako Bog tako odeva poljsko bilje, neće li još pre odenuti vas, maloverni? Naravno da hoće. Međutim, Isusovim učenicima je trebalo više vere. Trebalo je da se oslone na Jehovu i da čvrsto veruju da će se On brinuti za njih. A kako je s nama? Koliko verujemo da Jehova želi i može da se pobrine za nas?